svake srede u 11:05 na SOS kanalu. Regenesis, emisija o isceljenju i samoisceljenju. Domaćin Jordan Kostadinov. Zaštitite svoje najmilije. Izeolit D.O. Brđanska 458, Ripanj. Telefon 011 8325 400. Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iscelenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011 407 1255 i 061 1766 029. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posetite Centar za samoiscelenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čoveka, ne pričamo ovo radi reklame, našao sam stvarno čoveka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas slomiti. Stvarno me oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. Centar za samoiscelenje Regenesis 011 233 9554. Ali ovi vitamini i njegova masaža, stvarno, ne da ga reklamiram, jer da nije istina ne bi to pričao, stvarno mi je mnogo pomoći i ja bi mu se zahvalio i preko televizije. Jordane, hvala ti veliko. Ne možete da ostanete ravnodušni kad pogledate ovaj snimak, pogotovo ovaj kraj gde se gospodin Šekolarac zahvaljuje gospodinu Kostadinovu na svemu što je do sada učinio za njega, a prevashodno i ono što je njemu najbitnije da se gospodin Šekolarac osjeća mnogo bolje. Ovoga pre podneva pomažemo i našim gledalcima. Najpre kroz telefonsko uključenje 011 285 2528, broj telefona koji možete da okrenete i da se uključite direktno u program i da postavite pitanje gospodinu Kostadinovu, ali i osvrćemo se malo na ono što u poslednje vreme jeste, da kažemo, izbilo u prvi plan, a to je da, a gospodin Kostadinov o tome priča već duže vreme, a to je da se prosto sinergija istoka i zapada nalazi upravo u onome što je on postavio kao svoju i maksimu, ali neki životni cilj. Dakle, sjedinjavanje istoka i zapada u vašoj jedinstvenom autorskom tretmanu. Pa nije samo istok i zapad, jer mi posmatramo to kao neku interakciju istoka i zapada koja se odvija vekovima, milenijumima, znači evo od Aleksandra Makedonskog i pre njega i tako dalje, sve više i više se otkrivaju one dodirne tačke. Smatra se da je zapadna civilizacija krenula nekom materijalnim putem, a istočna civilizacija je više duhovnim putem. Međutim, ja sam pokušao da sintetizujem zbog toga što je sad svet povezan. Znači, ne postoji samo istok i zapad, postoji i sever i jug, tako da postoje isto tako vrlo interesantne ni sistemi i praksa, znači i teorija i praksa i recimo evo na severnoameričkim kontinentu pre kolumbovske civilizacije. Postoji svuda praktično po svetu, i u Africi, i u Australiji i tako dalje. Ali je li bilo teško napraviti prvo taj autorski program? Tako da smo pokušali da napravimo neku sintezu. Pa nije to samo čista sinteza, znate, u principu teško sad... U smislu dosta obiman posao, trebalo je naći ono što vi smatrate da jeste najbolje da se primenjuje na pojedince. Pa to se radi, mislim, mi radimo više od 40 godina, odnosno ja sam to istraživao i radio više od 40 godina i teoretski i praktično. Došao sam do raznoraznih, praktikovao sam raznorazne te one pristupe, teorije, proučavao i praktikovao praktično i u duhovnom smislu i u ovom fizičkom smislu njihove tehnike. Međutim, to su stvarno vrlo moćne tehnike. Primetio sam da je sve to vrlo slično. Znači, u principu je sve to vrlo slično. Ta frapantna sličnost se primećuje pogotovo kad je u pitanju ta duhovna tradicija. Znači, ajde, da bi ljudi bolje razumjeli, recimo, meditacije i tako. Razlika je u
u teoretskom pristupu, odnosno tu teoretski pristup je manje više obojen sa religijom, sa mistikom, sa nekim ritualima i tako dalje i tako bliže, ali sama praksa je frapantno slična. Jeste, sad tu postoje neke suptilne razlike koje bi mogle da budu manje više originalne, ali frapantna sličnost je, recimo, evo, afrička tradicija, severnoamerička tradicija, evo ono sad Amazon, što već izlazi, pa evo stari Egipat, Kina, Indija, frapantna sličnost. S time što mi prosto manje više ne poznajemo te sisteme. Najbolje poznajemo, moglo bi da se kaže, ovu vedsku tradiciju, egipatsku tradiciju i tako, kinetsku možda sve više, ali ne poznajemo njihovu tradiciju, recimo teoretsku, više praktično, tako da nam to izgleda onako egzotično. Međutim, znate, mi smo praktični, hoću da kažem, zapadna civilizacija, uslovno rečeno. Koju smo mi usvojili. Tako da prihvatamo ono što je praktično, prihvatamo ono što je delotvorno. Mislim, prihvatamo ono što je delotvorno i u negativnom i u pozitivnom smislu. U ovom slučaju svakako prihvatamo u pozitivnom smislu. Recimo, evo, prihvatili smo homeopatiju, prihvatili smo akupunkturu i akupresuru. Je prihvaćena kao zvanični metod, izučava se i sve to, ali još uvek kao ne priznajemo te njihove neke teoretske postavke i tako to. Međutim, kako da vam kažem, imperativ je da je to primenljivo, da je to korisno, da istraživanja pokažu da je to delotvorno i to je ono što je bitno. Time što smo to prihvatili, mi smo prosto prihvatili tu filozofiju da čovjek nije samo telo, nego ima i neke druge sfere. Sad, to je bilo za mene u principu nezadovoljavajuće u smislu tog eksplicitnog objašnjenja, pogotovo za nas. Pogotovo to što se primenjuje, recimo, te istočne ili, hajde da kažem, tako egzotične tehnike, pristupi, pa i filozofija, znači, teoretske osnove, duhovne osnove, to se tako primenjuje kao copy-paste, preslika se i premeni se ovde, ne uzimajući u obzir da smo mi različiti. Znači, mi smo različiti i po konstituciji, mada su svi ljudi, hvala Bogu, isti. Međutim, različiti smo po konstituciji, po mentalitetu, po načinu razmišljanja, življenja i tako. Pogotovo je ta frapantna razlika na Balkanu. Zato sam rešio da napravim jedan sistem koji će biti balkanski. Znači, regenezis je jedan pogled na svet, sistem, sveobuhvatni sistem koji obuhvata, znači, i teoretske postavke i praksu, zato što, mislim, ja sam radio i teoriju i praksu. Praktično, znači, ono što teorija i praksa se svakako nadopunjuju. Znači, praksa je verifikator teorije u svakom slučaju. Međutim, i taj princip da mi treba nešto da radimo zato što se to pokazalo kao praktično delotvorno, i taj princip je za mene nezadovoljavajući zato što mi treba da znamo šta radimo. Znači, mi praktično ne znamo šta radimo. U ovoj našoj zapadnoj civilizaciji je bitno samo da to bude praktično, da to bude korisno, da to bude delotvorno, ali tu postoje dalekosežne posledice koje su potencijalne. Recimo, evo, alopatska medicina, primjena lekova, primjena nekih dijagnostičkih procedura, direktno onako, zato što se to pokazalo kao nešto praktično, ali čovjek je vrlo složeno biće. Na dugačkim, uslovno rečeno, stazama može da se pokaže da to bude ne samo negativno, nego i fatalno. A to je u svim sferama društva. Znači, u svim sferama društva mi ne obraćamo pažnju. Sad, trebalo bi, to je zato što ne znamo praktično šta radimo. A i traže se neka brza rešenja? Da, eksperimenti su pokazali, istraživanja su pokazala da je to tako. Kao. Međutim, to su eksperimenti i istraživanja koje, bez obzira koliko god bili naučni, a znamo i sad više u ovom našem savremenom društvu, kad je sve više, manje više globalizovano, privatizovano i tako dalje, koliko eksperimenti i istraživanja bi mogli da budu... I skloni su manipulacijama razno razne. Objektivni, jeste. I ne možemo da se oslonimo na sve to. Čovjek je ipak
ipak kad se radi o čoveku, treba da shvatimo da mi nismo, praktično mi se ponašamo, kao što evo neki kažu, mi se ponašamo prema sebi kao prema mašini. Znači, mi smo sebe već prosto, kako da kažem, jednostavno kao auto. Nešto ti se pokvari i ti ideš kod lekara da te popravi. Znači, zameniti deo ili te popravi i tako dalje. Prosto odneseš svoje telo kod majstora na popravku. Ali to prolazi? To je ono što je više zabrinjavajuće. Pa jeste, ali to je, mislim, katastrofa. Treba da shvatimo da ta tehnokratija ničemu ne vodi. Mi smo duhovna bića, mi smo ljudska bića, znači treba da se zna. Imperativ jeste, naš duh je vrlo moćan. Naš duh najbolje zna kako naš organizam, odnosno naše biće funkcioniše. Naš mozak je najbolji doktor za nas. Znači, svaki čovek je individualan i svakako, mislim, znamo šta to znači, recimo kad odneseš auto kod autora, ne proveriš, kod majstora ne proveriš šta, kako i tako dalje, pa može da ti kaže svašta. Isto tako se dešava, nažalost, zato što je to sve komercijalizovano i sa ljudima. Znači, prosto ovo istraživanje, ono istraživanje, ovi lekovi, oni lekovi, ove procedure, one procedure, pa treba da se ostane u bolnici, da mi to ispitamo još koji dan i tako dalje i tako bliže. I sve to ide, postavlja se pitanje zašto. Da li je sve to potrebno, da li je sve to neophodno ili je sve to onako komercijalizovano malo više. Jeste, da bi čovjek što duže ostao, da bi se to sve više platilo. E sad, onaj sistem kao sistem jeste takav. Znači, vi mislite da ne plaćate zato što ste socijalno osigurani, ali to na kraju krajeva opet dođe praktično, kako da kažem, te institucije uzimaju svoje pare. To jeste, to je upravo to. Hoću da vas pitam jednu stvar koja se negde baš zanimljiva je za naše gledalce, jer mi inače godinama propagiramo život bez duvanskog dima. Jedna od vaših polaznica je svojevremeno ispričala kako je, zahvaljujući upravo vašim tretmanima, jednom od tretmana koje imate, ostavila cigarete. I evo ja sad razmišljajući o tome kako da se malo samo odaljimo od te sfere fizičkog, gde vi kroz svoje masažne tretmane zaista mnogo pomažete ljudima i različitim repozicijama, kiropraktičkim zahvatima, kineziterapijom. Dakle, kako je moguće zaista ostaviti? Pa vidite, sa jedne strane, evo, uslovno opet da postavimo tu paralelu zapad-istok. Recimo, na istoku se više obraća pažnja na one takozvane duhovne sfere, na zapadu se više obraća pažnja na materijalno, odnosno recimo na telo. Međutim, to je praktično nedeljivo. U suštini, znači, moja praksa je pokazala, a i moje teoretske postavke su pokazale, praktično sam došao do toga, to je neki svojevrsni kopernikanski obrat, praktično, da je telo naše, u stvari, kako da kažem, vrh kreacije. Znači, naš organizam, odnosno naše telo i materija uopšte je toliko retka u svemiru, kao što je to, evo, nauka pokazala, dokazala i tako dalje, da je to prosto ono blago svemira. Znači, ta materija je čista kreacija duha. Naše telo bi trebalo da bude, odnosno, evo i naš mozak i cijel naš organizam, neka ta vrhunac te kreacije, kreativne moći duha. Praktično, duh preko nas izražava svoju kreativnost i preko nas na određeni način spoznaje sebe, a ne bi moglo da se ta kreativnost izrazi bez postojanja tela. U praksi se pokazalo da se na telu sve odslikava. Znači, praktično, kako da vam kažem, ja krećem obrnuto. Kaže se da postoji aura. Jeste, postoji aura i to se detektovalo i tako dalje. Neki ljudi to mogu i da vide. Ali i na auri se sve vidi. Ali ja kažem, sve se vidi na telu. Znači, postoje hedove zone, postoje dermatomije, postoje određeni refleksogeni putevi i tako. Sve se na telu može vidjeti, primeniti. Pa ja sam to praktično dokazao i dokazat ću, mislim, i naučno ću dokazati. Aure su nam malo apstraktne. Da je to tako, jeste. Aure su apstraktne, na auri se sve to vidi i sad postoji ta teorija da se prvo to pokaže na našem kao energetskom, suptilnom, astralnom telu, pa posle to se odrazi na telu. Ja kažem obrnuto, to se prvo odrazi na telu. Problem je u tome što mi ne posmatramo telo baš onako. Znači, mi ne posmatramo telo najmoćnijim instrumentom koji postoji, a to je čovek. Znači, lekar ili iscelitelj bi trebalo da gleda čoveka, a ne putem aparata
putem raznoraznih dijagnostičkih procedura i tako dalje, jer mašina ne može da vidi ono što može čovjek da vidi, ne može da primeti ono što čovjek može da primeti. Znači, prilikom našeg tretmana, koji traje, rekli smo, oko 2 sata, pri dopunskog tretmana kineziterapije, mi primetimo šta sa telom nije u redu. Prilikom dodira, neposrednog dodira, kad prelazimo, prosto se oseti da nešto nije u redu, ali to nije na auri, to je na telu. To se vidi na koži, vidi se na određene, znači postoje promene, kao što se zna, evo one vitalne tačke, i postoje neke elektromagnetne promene na tim tačkama koji mogu da se mere. Međutim, to može da izmeri ruka, znači možemo da pređemo na određeni deo tela i, kako da kažem, ajde, iskusni nije prava reč, nego čovek koji prosto ima taj osjećaj, a to je ono što kažemo, znači treba da se spoji lekar i iscelitelj. Lekar treba da bude iscelitelj, iscelitelj treba da bude lekar, što znači iscelitelj treba da zna i da prati savremena dostignuća nauke, pogotovo anatomije i fiziologije, a lekar treba da se trudi da razvije svoje neke, kako da kažem, harizmatične sposobnosti koji su mu Bogom dane. Znači, osnovno nešto, lekar to treba da prihvati kao poziv, a ne posao. Jednostavno je humanost pre svega. Cilj je da se ljudima na određeni način pomaže. Bog nam je dao određenu moć, recimo, da pomažemo ljudima, da isceljujemo, da delujemo na ljude na određeni način, i to prosto treba mi jednostavno da prilažemo u praksi, zato što jednostavno zato postojimo. Ali ta samoinspekcija važna? S obzirom da mi potencijalno svi imamo u sebi tu energiju kojom bi mogli možda da kažem, da detektujemo te promene koje se dešavaju. Pa vidite, svaki čovjek ima određenu harizmu. Svaki čovjek je kreativan. Kad se kaže, evo, recimo neki autori kad pričaju o kreativnosti, kažu nismo svi kreativni. Nije tačno da nismo svi kreativni. Recimo, vrlo je kreativno da se ti obučeš, recimo, onako kako treba da se obučeš, skladno. Vrlo je kreativno da ti vodiš računa o sebi, da napraviš frizuru i tako dalje. Vrlo je kreativno da napraviš ručak ili jevu sa ljubavlju. Znači, vrlo je jasno ako ti kuvaš ili spremaš hranu onako mehanički ili frustrirano ili bezvoljno, da to neće biti isto, ako se to ne radi onako kako treba. Kreativno je, mislim, kad je čovek u pitanju, kreativno je sve što čovek radi. Zašto? Vrlo je kreativno, recimo, da ti odavde ustaneš i stigneš do Novi Beograd, recimo. Kako bi to mogla određena životinja da uradi, ili čovek koji nije kreativan, koji ne može da razmišlja, koji ne može da se organizuje, i tako dalje. Znači, ta kreativnost je nama urođena. Hoću da kažem, svaki čovjek je kreativan na svoj način. A sad neki ljudi imaju dar takav, neki isceliteljski dar. Neki ljudi imaju neke druge darove, nismo svi mi isti, međutim, treba da shvatimo da mi kao čovečanstvo funkcionišemo kao jedan organizam. Znači, svi smo potrebni. Kao što je u našem organizmu svaka ćelija potrebna, ima svoje mesto i ulogu koja je vrlo bitna, i zato postoji i ćelija, zato postoji i svaki organ, tako postoji i čovečanstvo i svaki čovjek i svako živo biće. Zato je bitno da ne uništavamo žive vrste, da ne uništavamo životinje, pogotovo da ne uništavamo nacije, njihovu posebnost, njihov identitet, njihovu, kako da kažem, harizmu. Jeste, znači te različitosti, sad se sve unificira, svi postajemo isti, znači svi isto razmišljamo, svi iste stvari trošimo, svi gledamo na isti način, svi razmišljamo na isti način, svi imamo iste vrednosti. Ako je to bilo potrebno, Bog bi nas tako stvorio, znači ne bi nas stvorio da budemo različiti. Fakat jeste da postoji diverzitet, i to ogroman diverzitet u celoj prirodi. Tako da... Ali to je jedna od tih poželjnih stvari, ta različitost o kojoj sad ste pričali, dakle ta lepa različitost. Pa bez različitosti ne bi mogli da opstanemo. Mislim, svaka ćelija u našem organizmu ima neku svoju ulogu i ona zna šta treba da radi. Kad se ćelije grupišu, one rade ono što treba u sklopu, znači svaki organ i svaki sistem, uslovno rečeno, imaju neku svoju ulogu i sve radi onako kako treba da bi telo funkcionišalo. Ako
ne radi to što treba da radi ili ako je mi... To je ta filozofija. Znači, odstranit ćemo slepo crevo, odstranit ćemo slezinu, odstranit ćemo bubreg, možemo sa jednim bubregom, možemo da živimo bez slezine, možemo bez žučne kese. Možemo sa bolima u jednoj nozi, bez... Možemo bez žlezde, možemo bez ovoga, bez onoga. Nekad jeste neophodno da se to izvadi. Možemo, pa radimo histerektomiju, možemo da živimo bez dojke, možemo da živimo i bez ženskih organa. Znači, postoji rizik da tu će nešto da se desi, pa ajde da sve izvadimo onako preventivno. Znači, možemo mi da živimo bez toga i tako dalje. Međutim, ako smo mogli i trebalo da živimo bez toga, to jednostavno bi samo po sebi atrofiralo i nestalo posle određenog vremena. Znači, postoji razlog zašto to postoji. Sad se već otkriva da je slepo crevo vrlo bitno i da svi ti organi koje postoje, recimo, su vrlo krajnici, recimo. Krajnici su se operisali onako rutinski. Da, jedno vreme. To je bilo popularno 80-ih. Ja sam operisao krajnice, jeste kao mali, ali evo sad se kao otkriva da su krajnici vrlo bitni kao zaštita za srce, za... Jeste ona prva zaštita. I ne zna se tačno šta, kako sve funkcioniše. Svakodnevno se otkrivaju nove stvari. Nove stvari frapantne, mislim, koje prosto revidiraju celokupno dosadašnje znanje. Tako je. To je vrlo često od onih, čak to se i pokazuje najbolje na namirnicama. U neku deceniju neka namirnica je demonizovana. Jedno vreme su to bila jaja. Sada se naprasno otkrilo da su zapravo jaja vrlo korisne. No da ne bi sada širili priču, ja sam namjerno ostavila ovaj uvodni deo da nam bude nešto što i jeste lična karta gospodina Kostadinova i zbog vaših uključenja najčešće ne stižemo o tome da se bavimo. Telefone, evo mi sada pokušavamo zbog ovog telopa Srbija mali da kombinujemo telefon za uključenje ovde i pojavljuje se telefon Centra za samoisceljenje Regenesis, tako da ta dva telefona koje vidite možete odmah da pozovete i da se uključite ili u naš program ili da zakažete pregled koji je besplatan u Centru za samoisceljenje. Idemo na slajdove. Dakle, ono što jeste bitno i što znam da oni koji su sada vas slušali kažu da, dobro, sve je to super, ali ja ustanem ujutru, diskus hernija ubija, boli kičma, nisam prosto u stanju da se krećem, treba mi pomoć i to relativno brzo. Pa evo da vidimo kako to izgleda. Možemo da vidimo kako to izgleda. Evo da vidimo slajd broj 20, da vidimo slajd broj 17, diskus hernija, pa onda da vidimo slajd broj 13, 14. Evo to su stanja kičme, klasično, recimo onako kako kičma izgleda, mada je ovo sad tu dizajnirano tako. Da se vidi, da bi se bolje videlo. Evo gore je znači kičma koja je normalna i dole je već disk koji je degenerisan. Treba se shvatiti da je kičma praktično sistem zglobova, osim onih pršljenova koji su nepokretni, ali se i oni nekako suptilno kreću. Međutim, veći deo kičme je pokretan zbog ovih diskusa koji se nalaze između svakog pršljena. Treba da se zna, evo to je kičmeni kanal, iz kičmenog kanala izlaze živci, mislim tamo prolazi kičmena moždina i to je praktično centralni nervni sistem, iz nje izlaze živci periferni i grade taj periferni nervni sistem koji se zatim grana kao jedna mreža po svuda u našem organizmu, i unutra i spolja, i prisutni su praktično nervni receptori i ne ta mreža je prisutna svuda. Međutim, koren jeste tamo. I sad najčešće se dešavaju problemi tamo. Znači, najčešće se dešavaju problemi na kičmi. Šta se dešava? Evo da vidimo slajd broj 14, recimo, slajd broj 13. Kako to izgleda unutra. Evo vidite, znači, ovde su prvo su ti zglobovi kosti obavijeni ligamentima. Evo ovo je sakroilijačni zglob koji je vrlo suptilan i vrlo, kako da kažem, interesantan zglob. Znači, to je zglob koji je vrlo malo pokretljiv, prosto se i ne tretira kao zglob, jer je možda nekoliko milimetara pokretljiv. Međutim, bez tog zgloba jednostavno nema hodanja. I kad to krene da na određeni način se kalcifikuje, fibrozira, što kaže narod, znači zariba, onda
jednostavno ne možemo da hodamo baš kako treba, imamo bolove, ograničenja, to se prenosi na kuk, prenosi se na sve. Hoću da kažem, znači sve je to obavijeno najpre ligamentima, pa posle toga dolaze mišići koji su recimo u nekoliko slojeva, oni se pripajaju tu negde. Kičma je jedan stup čoveka, ne samo zbog toga što ovako je stup na skeletu, nego i zbog toga što je praktično, tu su pripojeni, ona je obavijena tim ligamentima i tetivama. Međutim, tu su dosta pripoja. Postoji dosta pripoja na svim. Dakle, u tom smislu nije baš kičma tako izložena i toliko nezaštićena koliko se nama čini. Ja uvek kažem da kičma uopšte nije toliko nežna. Znači, kičma nije uopšte nežna. Znate vi da, recimo, kad ljudi treniraju borilačke veštine i tako dalje, pa skaču jedan na drugog, znači, kičma uopšte nije tako nežna. Postoje ljudi koji mogu da izdrže da prođe kamion, kao što gledamo u cirkuzima i tako dalje. Znači, kičma je vrlo moćna, nije to ona toliko nežna. Međutim, kičma sa druge strane je i nežna ako dovoljno ne obraćamo pažnju i ne radimo kako treba. Jeste, kad se malo nešto izmesti zbog te složene strukture, dešava se to. Znači, uradimo neki trze ili nešto tako i onda se nešto izmesti. Međutim, treba da znamo da to nije. Evo, svakodnevno se to dešava u našoj praksi. Čovek kaže odjednom. Recimo, evo, ulazio sam u bazen ili nešto sam radio, odjednom tap, ništa nisam naročito činio i odjednom sam se ukočio. Međutim, to nije odjednom. Prvo je u tom trenutku on uradio neku kretnju koja možda je malo suptilna i tako to, pa je to doprinelo, ali to je ono, znate, kad se čaša puni i onda kad kažemo da se preliva, to je jedna kap ili nekoliko kapi koji su prelili čašu. Ali taj sadržaj prethodno treba da postoji u čaši da se ona znači napuni. Što znači to je postepeno se nešto dešavalo, njega je nešto bolilo, osjećao neku nelagodnost i tako dalje, to mesecima, možda godinama. Nije obratio pažnju kako treba i sad je došlo do toga. Sad šta se dešava kad dođe do toga? Evo da vidimo recimo 13 slajd. Možemo da vidimo i slajd 22, da vidimo recimo rame. Šta se dešava kad dođe do toga? Kad se dođe do toga, dešava se, svojevrsna upala koja nije baš upala. Znači, tu postoje mnogo tih ligamenata, tetiva i sve je to isprepleteno. Između njih prolaze nervi, prolaze, razume se, i krvni sudovi i tako dalje, ali mi osjećamo tu manifestaciju bola kad su nervi negde priklešteni. I ti moćni mišići su svakako vlaknaste strukture. Ligamenti su isto tako nešto kao lente i sve to. I dešava se zbog tog nekog pokreta da se to preklopi. Dešava se da se i kičma malo izmesti. Dešava se neka subluksacija da se zglob malo izmesti i tako dalje. I mi to osjećamo kao bol. Znači, ograničene kretnje i strahoviti bol. Nekad se javlja otok, nekad se ne javlja otok. Kažemo upala. Međutim, to nije ona klasična upala u smislu da postoji neki upalni proces koji je posledica infekcije. Znači, to je posledica toga što ima neka mehanička čisto povrede. Šta tu treba da se desi? Nažalost, u praksi se preporučuje mirovanje. Znači, što je praktično katastrofa. Jer to je nešto što treba da dođe na svoje mesto. Razumete, kad se desi prelom, vi treba taj prelom da namestite i posle toga da ga imobilizujete. Jel' tako? Znači, kosti treba da dođu idealno što je moguće više jedna na drugu. Kad se desi neka subluksacija, distorzija, distenzija, znači to znači da su ligamenti istegnuti ili preklopili su se jedan na drugi. Jedno od čestih povreda kod sportista. Jeste, tako nešto se dešava. I onda, ako mi mirujemo, šta se dešava? Dešava se to, ili primamo analgetike i tako dalje, dešava se to da ne osjećamo bol. Pogotovo kod mladih ljudi to će da proći. To će znači i bez injekcije da proći za nekoliko dana i oni će početi da se kreću i tako to, ali će osjećati opet neku nelagodnost, tako malo nešto. Sljedeći put kad se ukoče, to će biti mnogo strašnije i tako to nekad i godinama, decenijama, recimo kad prođu 10, 15, 20 godina, pa znači posle 50 godina drastično se to ispolji kao jedna
stanje katastrofe. Sa druge strane, zbog toga što su pokreti znači ograničeni, telo se prilagodi. Imperativ je da mi produžimo da funkcionišemo, da produžimo da živimo. Telo se prilagodi toj situaciji koja je nastala i produži da funkcioniše. Znači, svakako će telo da produži da funkcioniše. Da produži da funkcioniše. Međutim, to se odražava. Odražava se na okolno tkivo, odražava se na okolne zglobove i nastane jedno opšte stanje i gde se više ne zna šta je uzrok, šta je posledica, od čega je i prosto počne sve da boli. Kad se nešto dešava u lumbosakralnoj kičmi, to se svakako prenosi, znači, kroz lumbosakralni pleksus na noge. Kad se nešto dešava u brahijalnom pleksusu, znači na vratnoj kičmi, to se prenosi svakako na ruke. Gornji deo vrata se prenosi na glavu i sve to. Znači, sve je isprepleteno, sve je povezano i mi osjećamo probleme koji se tako ispoljavaju. Recimo, ne mogu da hodam, boli me noga, boli me koleno i tako dalje. I sad ne znamo da je to posljedica praktično nečega što se desilo u samoj kičmi. I obrnuto može da bude. Povredimo nogu, pa se to prenese opet tim putevima, štedimo, znači, jednu nogu, poopteretimo drugu, poremetimo celu statiku, posturu i tako dalje. Sve se to prenese na kičmu, pa ošteti se i sama kičma, tako da je sve to povezano. Šta tu treba da se radi? Znači, prosto i jednostavno, ako je nešto izmešteno, to treba da se namesti. Znači, ako nešto ne funkcioniše kako treba, zbog toga što je nerv negde priklešten, mišići ne funkcionišu kako treba, krvotok ne funkcioniše, to sve treba da profunkcioniše. Znači, treba jednostavno sistem da funkcioniše. Time što ćemo da mirujemo, neće sistem sam od sebe. Ili da pijemo analgetike? Jeste, analgetici deluju samo na bol, a bol nije problem, bol je posljedica. Bol nije sam po sebi niti bolest, niti uzrok nečega, niti neki drastičan problem. Znači, bol je uvek naš prijatelj, on nam pokazuje, ukazuje, pomaže nam prilikom terapije i tako dalje. Ako idemo da tretiramo bol, mi prosto samo se zavaravamo. Znači, prosto... Maskiramo ono što nam je inače indikator, je li tako? Pa jeste, mi se zavaravamo zato što mi okrećemo stvari obrnuto na glavu. Znači, mi smatramo da me nešto boli. Mi zbog toga idemo kod lekara, kad nas nešto boli. I šta se dešava? Lekar tretira bol. Ali bol nije problem. Prekinuću vas zato što imamo nekoga na vezi, pa ne bih da dugo čeka. Halo, dobar dan. Da. Izvolite, u programu ste. Htjela sam samo da pitam doktora. Imam problem sa ćerkicom koja ima 20 godina. Osjeća bolove u ramenu. I imala je problem sa kičmom kao mala dok je bila. Nismo išle... Koja kičma? Molim? Koji deo kičme? Pa kičmeni stup, komplet. Radila je vežbe, išla na terapije i posle toga sve je bilo okej, međutim ona sad puno uči i ja sve mislim da je to od nekog nepravilnog možda sedenja, leženja već, jer sprema ispite za to. Pa vidite, treba da dođe da je vidimo. Znači, moguće, ako je imala probleme sa kičmom, to može da budu neke deformacije kao skolioza, ispravljena lordoza, kifoza i tako dalje. Zbog tog položaja, znači, tu je praktično još više kičma opterećena. Znači, to treba da vidimo šta je. Stvar je u tome što je već tu 20 godina prelazno neko doba. To na ramenu je verovatno neka suptilna subluksacija. Može da je povezano sa vratnom kičmom, može da je samo rame malo izmešteno. Znači, to treba jednostavno da se sve lepo obradi i da se namesti. A stvar je u tome što, kako da kažem, to je već neko znači, rekli smo, nakon praktično puberteta se formira već skelet, formira se sve to i vrlo je teško da se interveniše ako postoje neke takve anatomske Hoću da vas pitam, kome se obratiti? Gde se nalazite vi? U Beogradu broj telefona 011-233-9554. Možete odmah da zakažete pregled. Pregled je besplatan. I da, eto, devojku što pre dovedete. Samo, ja se izvinjam. Evo sada, upravo, evo sada mi smenjujemo brojeve telefona, dakle ovaj broj, jel vidite gore? Vidim. Tako, odmah pozovite, zakažite pregled besplatan. Vazi, hvala. Hvala mnogo na javljanju.
Da, ovo su... Znači, ali je to prelazno doba. Još uvek je skelet, kako da kažem, elastičan. Još uvek može da se deluje. Ukoliko nije neki značajan deformitet, kao recimo skolioza, kifoza ili neka degenerativna promjena, što verovatno nije, onda ćemo mi to da ispravimo, mada može da izgleda i tako. Može da izgleda da je recimo skolioza ili neka manja skolioza, ali to u stvari nije klasična skolioza, što znači nije kičma sama po sebi iskrivljena, nego su to ligamenti, tetive, mišići zbog položaja, zbog nekretenja i svega toga. Znači, dok je čovek mlad, sve to lakše ide. Ali trebalo bi što pre, s obzirom da evo... Pa svakako što pre. Znači, problem kod mladih ljudi je to što... Odlažu. Jeste, oni se u trenutku, je situacija recimo strašna, međutim, mlad organizam, jak, vitalan, to brzo na određeni način jeste procesira, prebrodi i posle toga čovek ne obrati pažnju više na to. Ali sve to na određeni način ostaje kodirano. Pamti, organizam pamti i postepeno dolazi do toga. Znači, sve to treba da se tretira. Mora da se tretira. Znači, što je čovek mlađi ili dete, recimo, mnogo lakše se tretira nego stariji čovek koji je već formiran i tako dalje. Ali treba da se tretira. Svakako treba da se tretira, jer to će ostavljati tragove. Posle toga je sve teže, bolnije, skuplje i tako dalje. Tako je. Uz, dakle, masažne tretmane, tu su i suptilne repozicije, mogu slobodno tako da kažem. Dakle, iako deluju nekada strašno, vi to na pravi način... Pa prilikom samih tretmana se rade određeni zahvati, pritisci i tako dalje. Znači, mi radimo terapeutski tretman, ne radimo relaks tretman. Ali postoji u sklopu tretmana i te repozicije, koji su manje više suptilne, nekad su i malo ovako drastičnije kad je u pitanju subluksacija ili neki drastičan poremećaj zgloba. To ume da bude neprijatno, ali mislim tu nema alternative. Tako, evo ja sad... Prosto tu nema alternative. To je ono što treba da se shvati. Kad je nešto takvo u pitanju, alternativa ne postoji. Znači, postoje dva načina tretiranja toga. Evo recimo kad se kičma povredi, kad se čovek ukoči, kad postoji diskus hernija, proturzija i tako dalje. Jedan je operativni zahvat. Znači da se to otvori, da se pročisti, da se ta presija otkloni i tako dalje operativnim putem, a drugi je ovaj pristup, znači masažni tretman. I u slučaju operativnog zahvata, masažni tretmani su dragoceni, neophodni kao priprema i kao rehabilitacija. Međutim, treba da se shvati da u ogromnoj većini slučajeva masažni tretmani prosto reše situaciju bez odlaska na operaciju koja ni malo nije bezazlena. Znači, ljudi prosto posmatraju sebe, opet da kažemo, kao mašinu. Ajde što pre odlaska. Pokvarila mi se kičma, idem u bolnicu, onda će da me operišu i posle toga za nekoliko dana ja izlazim od tamo, upalim, stavim ključ, krenem ali nekad uzimamo stvari zdravo za gotovo. Da skačem i tako dalje. Prihvatimo savjet ili uputstvo prvog kod koga odemo, ne razmišljamo, prosto to je taj segment koji ne koristimo često. To je ono, znači pametan čovek recimo neće da ide kod jednog majstora ukoliko nije baš 100% siguran u tog čoveka, nego će da pita nekoliko njih, jer se nekad desi da jedan kaže 1000 dinara, jedan kaže 30.000, pa onaj drugi kaže 10.000, a neko kaže 2.000. Znači, prosto isto to važi recimo i za lekare. A interesantna stvar je, koliko god mi smatrali da jeste medicina egzaktna nauka i pretenduje da bude i tako dalje, međutim, moramo da kažemo kad je čovek u pitanju, egzaktnost u tom smislu ne postoji, zato što je čovjek toliko složen da je to prosto neverovatno. Znači, mi smo prihvatili ono što piše u knjigama, ono što učemo, ono što uče naše deca i tako dalje, ali znate šta je bilo pre 50 godina što se tiče ovog tehnološkog razvitka i sve to. Isto to važi i za ovu ostalu nauku. Znači, šta je sve otkriveno? Pa čak i pre 10 koliko je to sve znamo. Šta je sve otkriveno sad u fizici, u kvantnoj mehanici, šta je sve otkriveno u anatomiji, fiziologiji, kako čovek funkcioniše. To je, znači, nešto fantastično različito. To je isto kao i, recimo,
kad je postojao onaj obični telefon sa onim brojkama i ovaj sad telefon koji nosite, Android i tako dalje. Znači, razlika je i u toj oblasti toliko velika. A mi još uvijek imamo te stereotipne načine razmišljanja o funkcionisanju našeg tela, o građi našeg organa. Znači, od naših organa otkrivaju se činjenice o samoj građi. Otkriva se da određeni delovi, recimo, našeg tela ili određeni organi ne funkcionišu baš onako kako što smo smatrali da funkcionišu, da nisu baš tako povezane, da postoje, a treba da se shvati. Treba da se shvati da čovek nije mašina. Ne samo u tom smislu što je vrlo složen, nego nije mašina i u tom smislu što ne postoji, znači, dva ista modela, u sklopu modela, recimo, Srbinje ili Srpkinje, ne postoje dva ista primjerka. Kao kod auta, znači, to je to po tim tehničkim karakteristikama i onda se zna šta sve gde stoji i tako dalje. Treba da znamo da jednostavno niti jedan organ nije isti. Mišići nam nisu isti, zglobovi nam nisu isti, krvni sudovi nisu isti i nervi nisu isti. Znači, postoje na različite načine, oni približno tako, međutim, kad izlazi iz kičme, možda ne izlazi baš tamo odakle treba da izlazi i možda kad prolazi tamo ne prolazi baš tamo gde treba da prolazi i krvni sudovi isto tako. Postoje neke anastomoze, neke različite i tako da to, evo recimo, hirurzi vrlo dobro znaju. Kad otvore srce, kardiohirurg jednostavno shvati, u stvari on zna prethodno da niti jedno srce nije isto i to što su pokazali snimci i to što je učilo i tako dalje, sve to kad se na licu mesta radi operacija, on to treba da vidi, da se prilagodi situaciji, jer svako srce je različito. Na različiti način tu izlaze ti krvni sudovi, na različiti način funkcionišu sve ta tamo mehanika, fiziologija i tako dalje i prosto treba u datom trenutku kad se radi ta operacija da on interveniše onako kako treba, pravovremeno, a ne mehanički. Tako je, zahvaljujući naravno prethodnom znanju. Jeste, isto to važi i prilikom masažnih tretmana. Znači, jednostavno nismo svi isti. Braća, blizanci nisu uopšte isti. Mislim, toliko su različiti da je to prosto neverovatno kad se krene da se radi. Znači, evo, mi radimo 2 sata celo telo i prosto svaki santimetar pređemo svaki zglob i tako dalje i vidimo koliko je to različito, kako čovek različito reaguje, kako mu je prosto i jednostavno različita građa. Znači, sama građa je različita, pripoje mišića, konstitucija, ali utiče na to način života ili da li čak i već u tom najranijem periodu, dakle, da li i bebe posle 1-2 dana života nisu iste ili na to utiče prosto sav niz kasnijih životnih faktora, uticaj spoljne sredine i ostalo? Bebe nisu iste od samog rođenja. To jeste tako, ali ukoliko se pravilno, kako da kažem, ukoliko pravilno raste, pravilno koristi ono što treba da koristi, pravilno se medicinski tretira, ona će biti mnogo... Evo, recimo, ja mogu da kažem iz praktičnog iskustva, beba može da se masira od samog rođenja. Znači, deca koja se masiraju od samog rođenja će biti mnogo zdravija, mnogo jača, imaće jaku konstituciju, bit će mnogo otpornija i mnogo brže će napredovati psihofizički u odnosu na ostalu decu. Da, ono što ja uvek, ja kažem, nije lepo što zlopotrebim, ali eto, vi imate malog sina, dakle, najmanjeg sina, iako imate puno dece, ne moramo sad ni broj da kažemo, ali da li ste na njemu videli možda razliku u odnosu na, da kažemo, najstarije dete u porodici, jer ste njega verovatno masirali? To je ono što... Pa svako dete je različito, znate, sad u životu ne možeš da uradiš ono što treba da uradiš. Nekad si odsutan, nekad ne možeš da se posvetiš deci onako kako treba. Ali, kažem, znači, dete koje sam masirao je drastično, vidi se sad dobro, možda ima i, svakako ima i predispozicije, one neke genetske, ali je razlika drastična u smislu njegove, kako da kažem, snage, vitalnosti, zdravlja i tako da. Čuli smo čak i rezonovanja i što naši ljudi kažu kapiranja, dakle, vrlo je onako napredan u odnosu na vršnjake. Pa razumete, vidite, mozak je centar, ali ajde sad se nauka kao otkrila da nije baš sve u mozgu, odnosno da postoji kao neko polje odakle mozak crpi i da je mozak više kao neki prijemnik, kao televizor recimo koji prima signale. I onda
onda radi to što radi. Međutim, mozak kao centar da bi funkcionisao, jednostavno njemu treba krv. Da bi krv stigla tamo gde treba da radi krvotok, srce i tako dalje. Da bi sve to radilo, treba ceo organizam da funkcioniše. Treba da funkcioniše mišićno-skeletni sistem pre svega, da bi krvotok funkcionisala, da bi limfa funkcionisala, jer limfa pročišćava, recimo, mozak i hrani ga, pročišćava ga i ono deluje i ono imunobiološki, u smislu štiti ga. Znači, da bi limfa funkcionišala, mora da funkcionišu skeletni mišići. Bez pokreta, bez kretanja, bez aktivnosti skeletnih mišića, jednostavno limfni sistem ne funkcioniše. Tako smo mi građani. Ako limfni sistem ne funkcioniše, onda se javljaju drastični problemi. To se zapostavlja uopšte u medicini, u nauci, u pristupima zdravlju i tako dalje. Međutim, ako limfni sistem ne funkcioniše, limfni sistem nije samo imunobiološki sistem, nego jednostavno limfni sistem posreduje prilikom ishrane, znači ne ide direktno hrana putem krvi do ćelije, nego tu posreduje limfni sistem u međućelijskom prostoru. Limfni sistem odnosi ili stimuliše da se razgradi ono što je produkt međućelijske razmene, ili ono što treba da se uništi, da se fagostiticira. Tako da, ako limfni sistem ne funkcioniše, jednostavno se organizam postepeno truje i ne može uopšte da funkcioniše kako treba. Znači, ne možemo mi da budemo pametni ukoliko nam ne funkcioniše limfni sistem, a limfni sistem ne može da nam funkcioniše, znači ne možemo da budemo pametni bez mozga. Mozak ne može da funkcioniše ukoliko limfni sistem ne funkcioniše, a limfni sistem neće da funkcioniše ukoliko skeletni mišići ne funkcionišu. Znači, sve je to povezano. Sa druge strane, skeletni mišići neće da funkcionišu ukoliko ne funkcionišu kako treba krvotok, ne funkcionišu hormoni, enzimi i tako dalje, a sve to ne funkcioniše ako ne funkcioniše mozak, znači sve je to povezano. Lepo ste nas doveli do zeolita. Upravo ste nas lepo doveli do zeolita. Sad, da bi sve to funkcionisalo, da bi sve to funkcionisalo, treba da postoje čisti putevi, kanali, načini i tako dalje. Kao što znamo, hrana je takva kakva jeste, vazduh, voda i sve to, znači sve to što unosimo se na određeni način negde zaustavlja, unosimo štetne materije i to se negde zaustavlja i najviše se to zaustavlja na našem probavnom sistemu. Znači, preko probavnog sistema prolazi sve što unosimo i prerađuje se. Prerađuje se i ide tamo gde treba, kako treba i tako dalje. Znači, to je ono gorivo bez čega ne može da se živi. Ako je taj sistem zakrčen, onda ili ako postoje neki otrovi, suptilni, manji, veći, iznenadili bismo se u svakome od nas koliko postoje tih otpadnih materija, da tako kažem, u našem probavnom sistemu. Koje nam koče da sve ostalo funkcioniše kako treba. Jeste, tu je zeolit nezamenljiv zato što ima ogromnu apsorpcionu moć sa jedne strane, znači prolazi kroz organizam, detoksifikuje sve što se dešava u nama, mislim sve one negativne, čak i teške metale. Jednostavno, kako da kažem, on deluje imunomodulatorno, imunostimulatorno u smislu ne stimuliše ono što je pozitivno, a ne šteti onome što je pozitivno, a jednostavno izbacuje samo ono što je negativno. To je jedna stvar. Druga stvar, zeolit samo prolazi, pročišćava i to ne agresivno, nego onako suptilno, pročišćava naš probavni trakt. Ne zadržava se. Ne zadržava se u našem organizmu. Ajde, sad postoje neki mikroelementi koji su i gradivne, znači recimo kalcijum u tragovima, nekad magnezijum, cink i tako dalje, koji bi mogli da se zadrže, ali naš organizam zna šta treba da zadrži. Zeolit prosto ne ulazi u krv i ne zadržava se, nije hranljivi sastojak, nego jednostavno izlazi. Ali samim tim što detoksifikuje, on jeste, samim tim što detoksifikuje, potiče ne samo imunobiološki sistem, nego potiče ceo sistem. Znači, jednostavno, sistem vam funkcioniše. Sad zamislite, vi može da jedete nešto izvrsno i da pijete eliksire i najskuplje stvari, ali ako to
to mora da prođe kroz sistem. Znači, to mora da prođe kroz probavni sistem, pa kroz jetru, pa onda ulazi u krvotok ili kroz bubrege i onda ulazi u krvotok. I posle se raspoređuje tamo gde treba. Znači, ukoliko taj sistem vama ne funkcioniše, vi ćete džabe to da pijete i da jedete, jer će to jednostavno samo da prođe kroz vas, ili će i to da se pretvori u nešto negativno, u neki otrov i tako dalje. Tako da osnovno nešto je da sistem funkcioniše, zeolit doprinosi tome, masažni tretman isto tako doprinosi tome, znači da sve funkcioniše, da ceo sistem funkcioniše, nervni sistem, znači zeolit iznutra, masažni tretman praktično uslovno rečeno s polja i oni tretmani vežbe i tako dalje, tako da sinergično gledano, kad se sve to uzme u nekoj sinergiji, tako se postiže najbolji efekat. Znači, treba da se piju određeni suplementi, treba da se rade masažni tretmani obavezno, treba da se sve to tretira onako kako treba i treba da se radi. Najbitnije je da to što treba da se shvati, da treba da se radi. Sa svakim čovekom treba da se radi, treba da mu se posveti pažnja, treba da se obrati pažnja na njegovu individualnost, na njegovu anamnezu, na njegovo stanje i treba da se radi. Znači, mi sa svakim čovekom radimo 2,5-3 sata u jednoj seansi. Hvala vam mnogo na gostovanju ovoga prepodneva. Videli ste broj telefona koji je bio za uključenje. Ovo je pravi broj koji treba da pozovete od danas pa do naredne srede, da zakažete pregled. Pregled je besplatan. Mi ćemo samo, a i vi verovatno zajedno sa mnom čestitati Orlićima plasman u finale. Dakle, to jeste bio highlight ovoga jutra. Treba da se ugledamo na njih. Lepo su nas obradovali. Dakle, ima nešto što je lepo. I ova seniorska reprezentacija. Seniorska se ugleda na ove male. Trebalo bi da bude obrnuto. Tako, imamo budućnost. Imamo budućnost, tako da je to ono što nas teši. Treba da se radujemo kad treba da se ugledamo na naš podmladak. Na podmladak, jeste, tako je, upravo to. Hvala još jednom, ostanite uz program SOS kanala. Prijatno. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi? Sve što treba da uradite je da posetite Centar za samoisceljenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čoveka, ne pričamo radi reklame, našao sam stvarno čovjeka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas slomiti. Stvarno me je oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. Centar za samoisceljenje Regenesis 011 233 9554. Ali ovi vitamini i njegova masaža, stvarno, ne da ga reklamiram, jer da nije istina, ne bi to pričao. Stvarno mi je mnogo pomoći i ja bih mu se zahvalio i preko televizije. Jordane, hvala ti veliko. Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iscelenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011 407 1255 i 061 1766 029. Zaštitite svoje najmilije. Zeolit D.O. Brđanska 458 Ripanj. Telefon 011 8325 400. Svake srede u 11:05 na SOS kanalu. Regenesis, emisija o isceljenju i samoisceljenju. Domaćin Jordan Kostadinov.